Poštovani gledoci, dobrodošli u još jednu emisiju X33. Imam veliku čast i zadovoljstvo da vam predstavim današnjeg gosta, zato što pokušavamo da napravimo dogovor da se nađemo u mom studiju pa već jedno dva meseca. Ali, moj gost, naš gost, vaš gost, zaista ima previše obaveza. Takođe ga nikad do sada nisam intervjuisao za ove tri godine koliko se bavim novinarstvom. U svakom slučaju, još jedan put. Čast mi i zadovoljstvo da vam predstavim gospodina Milana Vidojevića. Milane, dobrodošli. Hvala. Imao sam pregaš pitanja, onda sam sve ostavio gore, negde tamo, u stanu, i rekao, ok, pitaću vas ono što mi je u glavi, tako će vam najbolje teći razgovor. Milane, imamo jednu situaciju koja meni deluje prilično beznadežno, pa boga mi već jedno dve godine, a sad nije da me uhvatila panika, nego mi onako sve deluje prilično jezivo. Ubijaju se grla stoke, zbog navodno te zelene agende, pale se farme, navodno neke nesreće, najavljuju nam meso koje će se štampati u 3D štampačima iz laboratorije i promoviše se konzumacija insekata. To je naravno globalistička agenda. Da li će nas globalisti dotući? Iz pozicije anglosaksonskog sveta to je samo moda. To je jedno opasno pomodarstvo, tobože rešavanje probleme koje ima civilizacija globalna. I svi ti navodni razlozi zbog čega se pokreću novi trendovi su izmišljeni. Da li treba jesti skakavce? Pitajte plemena u Africi zadnjih 2-3 hiljade godine šta jedu. Pa jedu ono što imaju. Jedu skakavce, jedu buve. Do Mao Tse-tungovske Kine mogli ste i Kineze da pitate šta sve jedete. Narod je jeo sve što hoda, leti, gmiže, pliva. Zato što se u Kini umiralo od gladi do duboko u 20. vek. S te strane, postaviti dilemu tobožnju, da li ćemo sada morati da pređemo na proteine u bubama i crvima, a da ostavimo meso, su akcije koje pokreću lobisti, pre svega u Američkom kongresu, jer razne poslovne grupacije lobiraju preko svojih političkih predstavnika i oni koji naravno to rade za novac, a svi rade za novac. Američki kongres je jedno veliko lobby društvo kome je bukvalni interes Sjedinjenih Američkih Država na zadnjem mestu. Na prvom mestu je njihov lični interes, na drugom mestu je partijski interes, i naravno povezano sa centrima ekonomske moći i senke političke moći, tako dalje, da se promoviše ono što nekoj grupaciji odgovara, otvara novi prostor i tako dalje. Evo tobože, koliko je krava ubijeno u Americi? Evo sad se baš kao desio navodno neki incident da je u Teksasu bilo ubijeno pre nekih 6 dana 13.000 krava i cela farma je bila zapaljena. 13.000 grla stoke, ali to ništa tako? Ništa to ne. U Americi ima 50 miliona grla stoke, možda i 100 miliona. Šta znači to? Statistička greška. Nije to znak, to je možda neko radio iz milion razloga da naplati osiguranje. To nema nikakav impakt na globalna dešavanja kad je hrana u pitanju. Pretnju glađu izmišljaju proizvođači hrane, ja ne znam za koliko milijardi dolara se u Americi godišnje uništi hrane, da bi se održale cene. Naravno da im ne pada na pamet da to prodaju u zemljama koje imaju problem s hranom, ili da zamene za nešto što njima treba, se napravi neki barter aranžman. Pretnja glađu, kao i pretnja bolestima, je ozbiljna agenda koja plaši ljude. I strah kao element onoga što zovemo dubokom državom od uvek, strah je opasan korektiv.
ljudskog ponašanja. Pazi šta radiš, nećeš dobiti hranu. Neće biti hrane. Sad ćemo pravimo hranu, kakav bre 3D, kakve budalaštine. Ja sam pravio o tome jednu priču pre 2-3 godine, gde sam rekao da je budućnost duboke države kanibalizam. To može, kao što gajite biljke iz semena, tako ćete gajiti i meso iz ćelija, čak ne samo goveđe meso, nego možda i ljudsko meso sa primesom. Ja sam rekao da će but Madone imati ogromnu cenu na tržištu. Evo, jedemo Madonin but. Znači, sve to je umobolno. Očigledno neko želi ozbiljno ti instituti za mind control, ima ih jako mnogo, žele da potpuno dezorijentišu normalan način mišljenja i normalne teme kako bi promovisali na društvenom, psihološkom, socijalnom, ekonomskom, političkom planu nove trendove. Polovina tih trendova je samo ispitivanje ljudske percepcije, izdržljivosti, tolerancije. Pa zar to ne radi Tavistock institut? Pa radi, već je prevaziđen. Ima mnogo opasnih instituta. Tavistock je pre 70-80 godina bio na vrhuncu svoje moći, malo mu je agenda se istrošila, sad ima mnogo opasnih novih instituta i novih trendova. I mislim da je svaka od ovih priča potpuna izmišljotina. Dakle, zemlja se ne zagreva. To je priča koju je promovisao čak i Al Gore, potpredsjednik SAD-a, postao veliki lobista, strpu u džep par desetina miliona dolara za predavanje i lobiranje. Zemlja se hladi. To je pravi naučni odgovor da li se zemlja zagreva. Ne zagreva se. Da li je ugljen dioksid opasan u procentu koga ga ima u atmosferi? Naravno da nije. Prvo, bez ugljen dioksida ne bi bilo biljnog sveta na planeti. Je li tako? Znači, šta sad hoćemo da ukinemo? Ugljen dioksid kao proizvod, produkt raznih procesa hemijskih, bioloških i tako da. Tobože automobili zagađuju atmosferu. To je razlog da pređemo na električne automobile. To je jedna opasna zamka. Zamena teze. Prvo, automobili po statistici u emisiji štetnih materija u atmosferu učestvuju sa 1,% Ne možete da zatvorite hemijske fabrike koje emituju hiljade tona opasnih materija u atmosferu, gde je ugljen dioksid najmanje opasan. Ne možete da zatvorite termoelektrane. To je jako interesantno. Pod pritiskom ideje da neće biti gasa, ponovo su u Nemačkoj aktivirane elektrane na ugalj. Gle kako je ekologija pala pred surovom stvarnošću. Sve te agende su uglavnom izmišljene i koliko je narod, da ne kažem čovečanstvo, spremno da bude učesnik tih budalastih priča, da bude manipulisan, da ne pričam o ovim nesrećnicima koji učestvuju u raznim ekološkim akcijama. Uzmimo Srbiju problem. Šta je problem Srbije? Zagađen vazduh? Ne. Problem Srbije su zagađene vode. Grad Beograd kanalizacioni otpad izliva u reke. Čekaj bre. U 21. veku. To je problem. Znači, kad se u nekoj državi
naprave ti neki zahvati, analize, pa se odrede prioriteti, pa se projektuje kako će problem da se reši u sledećih 10, 20, 30 godina, onda postoji šansa da se neki problem reši. Prelazak na električne automobile budalaština. Prvo zato što obim operativnosti automobila na baterije je manji nego stepen operativnosti na fosilnu gorivu, je li tako? Tobože prestaće da se koristi nafta, benzin, vi mislite da će svetski lobi proizvođača benzina da dozvoli da se ukine? Pa nema šanse. Ovo su koketiranja sa nekim trendom, pa se pokazalo da ima vrlo limitiran rast. Nema izvora električne struje da punimo baterije. I svi ti eksperimenti, sve te novotarije, ja mogu da razumem. Elon Musk je pre 2-3 meseca najavio baterije na potpuno novom principu. Ne treba više litijum. Gde bi bila Srbija u kom nivou pakla da je potpisala ugovor sa Rio Tintom o eksploataciji? Mi ćemo za 10 godina kad se otvori rudnik da pravimo baterije za automobile, reče jedan naš mudrac. Je li tako? On ne zna da postoji firma u Evropi koja proizvodi automobile na vodonik već godinama. Praktično na vazduh. Vazduh, da. Imate bocu sa vazduhom, imate motor koji razlaže, to i... Kako nema reklame tog, sem Indije koja je kupila licencu, otvorila već nekoliko stotina pogona za proizvodnju automobila na vazduh. Mogu bi da vam kažem ime firme, neću namerno. Reću vam posle emisije. Kako o njima niko ništa ne priča, ne piše? Znači, ta fabrika sada proizvodi boce koje sa određenom sklopkom i povezane na vaš sat proizvodi struju. Molim? Ne, treba ti EPS. Imaš struju iz boce. To je napredak. Jer on ruši monopole koji sprečavaju čovečanstvo da napreduje. Monopoli drže svet na ivici gladi, monopoli drže svet da drhti hoće li biti struje, neće biti gasa. Pravi proboj ka boljem, uspešnijem, sadržajnijem životu su ovakve stvari. Ali ne da ih drži Elon Musk. Ne. Ne. Nego da ih drži pronalazač koji je patentirao motor na vodonik. Istu stvar radi Nissan. Novi direktor Nissana pre 2 meseca je rekao električni automobili nisu perspektiva za Nissan. Pazite što je rekao na kongresu na kome je izabran za novog generalnog direktora. Za Nissan poslovna perspektiva je hibridni motor i novi motori na vodonik. I šta ćemo sad sa električnim automobilom? Nije ni zaživalo, već je puklo. A po istom principu, u ovoj pametnoj zemlji, u kojoj se sve planira od danas za juče, pošto mi planiramo danas za juče, e onda mi ćemo pravimo litijumske baterije. Iskrkamo milijarde našeg učešća i uništimo okolinu. Možda to nije bitno. Jer tu neko treba, verovatno, Rio Tinto je već uzeo bio avans u napred. Tadić. Ne, ne, ne. U zadnjih par godina. I sad šta ćemo sad?
Tamo gde uzmete avans, stavili ste glavu u torbu. Zato što oni nisu str koji po zemlje pare. Pa sad, evo, propao posao, mogu da vratim avans? Ne možeš da vratiš avans. Nego ideš da ispuniš ono zašto si uzeo pare. I garancija je tvoja glava. Tako su se mnogi zaigrali u ličnoj pohlepi i pristali ne sve samo da dođu na vlast. A onda kad dođe Fajron, dođe konobar i kaže da vidimo šta smo imali. Je li tako? Sad ćemo da vidimo u sledeće 2-3 godine kome će sve taj konobar da zakuca na vrate. Mnogima će zakukati majka. Ali Milane, znate šta mi je interesantno? Ako je sve to deo nekog trenda, ok, prvo me zanima zašto se uopšte uobličava takva vrsta trenda i prezentuje ljudima, mislim na recimo ovo namerno izazivanje gladi, jer sad recimo kad gledam šta se dešava u Holandiji, oni ljudi stvarno tamo protestuju iz prostog razloga jer vlada Holandije uništava sopstvene farme u Holandiji koja između ostalog hrani pola Evrope i tako dalje, ali uništava stoku, uništava farme. Stao je taj trend. Zaustavili su se. Zato što su farmeri došli na vrata parlamenta. Moj drugar koji tamo živi i boravi, pričali smo na tu temu, bio je svedok tih dešavanja pre 2 godine, prošlim kad je to krenulo, kao jedna ludačka agenda iz primordijalnog mozga. Tamo su bogati ljudi upravo farmeri i proizvođači hrane. Nemoj kaže da te čudi da taj seljak pod navodnim znacima vozi Ferrari. A ni jedan biznismen bele kragne i administrator nema pare da kupi Ferrari. Ta snaga, ne zaboravimo da su Holanđani bili kolonizatori i osvajači, pomorska sila. Taj duh osvajača, kako bih rekao, postoji u njima. U svakom tom seljaku postoji taj duh. I sad ćeš ti da mi dođeš da mi uništiš stoku zato što krava proizvodi metan posle ručka, je li tako? Da si bre normalno. Kada su se organizovali i došli sa motkama pred parlament, ni policija se nije usudila baš da krene na njih. Znači, ta priča je za sad stala. Ta priča je onako bio test volje, da se vidi koliko je ko spreman da brani nešto svoje. I ovo što meni kaže ovaj drugar, ja sam poznavao neke ljude, dolazili su ovde, davno, pre 30 godina Holanđan. Ono kad smo bili u par-nepar blokadi, i bio je jedan Holanđanin ovde i sedeli smo u jednom restoranu, a kroz prozor on vidi red automobil. Kaže, šta je ovo? Ja kažem, ovi koji su danas par, oni čekaju da kupe benzin. A sutra je rekao, ne par. On ćuti 5 minuta. Kaže, znaš šta bi bilo u Holandiji da nema benzina? Kažem, šta bi bilo? Kaže, šutirali bismo ne predsednika vlade, kraljicu bismo i šutirali u južni deo leđa. Pa ja kažem, da, ali vi imate i Shell, vi nikada nećete biti bez benzina. On kaže, ne, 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 govorim ti u principu. A znači, to je priča. Evo, gledaj kako se ta priča posle 30 godina pojavljuje ponovo meni u glavi u jednom potpunom novom svetlu. Nemoj da preterate sa stezanjem omče oko vrata. Nemojte da preterate. To morate jako pažljivo da radite. Jer, znaš, ima oni koji to neće prihvate mirno. A onda će bude belaja, što bi rekli.
Tako da to je svetska slika. Testiranje volje ljudi, stanovništva, zabranama, opomenama, ovo smeš, ovo ne smeš. Imam opet drugara koji živi u Americi i bio je ovo, dolazio ovde. Pričao mi je te ludačke priče o koroni. On živi u Bostonu. Kaže, ne mogu ti opišem. Deci u parku su, deca se igraju u parku, klizaju se zimi, mora nose masku. A zato otiđi u južne države Amerike. Alabamu, Mississippi. Pokušaj da im kažeš da stave masku i da nosim. Molim? Piše na vratima, bilo bi preporučljivo da nosite masku. Ja kažem, jesi video masku? Ne, niko nije nosio masku, a svi nose pištolje. A jeli? Pa ko je nosio masku? Pa kaže, samo idioti, policija po naredbi. A od građana niko, kaže, nema šansi da stavi masku. A, znači, to je pitanje slobode, a nije pitanje bolesti. Kaže, nema jednog stanovnika koji ne drži shotgun 12-icu u kamionijetu. To kaže što vidiš u filmu. Uopšte nije izmišljena priča. Tamo ljudi su spremni na kratkom sufitilju da brane svoja prava. Tamo nije bilo Antife, a jeli? Pa kaže, nije bilo Antife zato što bi se pojavili ovi beli konjanici sa kapuljačama odmah. Pa su ovi iz Antife, to je američki crnački rasistički pokret protiv belaca. To je njegov osnovni znak. Za nije možda Black Lives Matter više? Pljačkali su radnje belaca uglavnom. Da. No. Tako da, slika sveta je kompleksna. Ona ne može da se objasni crno-belim tonovima. Ona mora se gleda. Što ja kažem, istina je kao glavica luka. Skineš jedan režanj, a ispod nova istina. A ti skineš i taj režanj, a ono dole još jedna istina. Znači, ne može istina da se i te neke pojave, ako hoćete da ih prepoznate, identifikujete i komentarišete na pravi način, ne mogu da od vas naprave korisnog idiota. To je ideja, da čovečanstvo čine korisni idioti. Ja ti nešto kažem da je to za tvoje dobro, ti kažu hvala ti što si mi pomogao da shvatim da je to za moje dobro. To je san svih osvajača da budu dobrotvori i da ljudima čine dobro. To što vam seče uši jer ste ukrali kokošku, to je za vaše dobro. Kako to niste shvatili? A to što ste gladni je nebitno. A ne smeš da kradiš kokoške. Znači, A Milane, interesantna mi je jedna pojava koja dominira ne baš kod, jeli, što se kaže, teoretičara zavere, nego kod svih koji u stvari žele da odu malo iza. Pa znam i neke geopolitičare koji naravno neće to da pričaju u emisijama, ali kad privatno malo prozborimo, jeli, koju, pojavi se ta tema. E sad sam hteo ja vas da pitam, koje je vaše mišljenje o tome da postoji jedan narativ među patriotama i u Americi, i u Evropi, i u celom svetu, da iza senke, kao što postoje te velike korporacije kao što su BlackRock, Vanguard, Side Street, Rothschildovi, Rockefeller i tako dalje, i oni su crni šeširi, jeli? Postoji i neki beli šeširi koji prave kontratežu. Da li je to mit ili stvarnost? Sigurno je stvarnost. Ne treba podcenjivati Ameriku. Vidim da su ovde neke, kako bih ih nazvao, komentatori diletanti, tobožnji, geostratezi diletanti. Amerika je pala. Slušaj, ne možete da pojmite veličinu, unutrašnju veličinu Amerike. U ekonomskom smislu, u finansijskom, ali ovo što je ključno pitanje je taj duh naroda. Što idete dalje iz velikih gradova u unutrašnjost, u male gradove, u sela, tu srećete prave Amerikance. I taj, kako bih rekao, pionirski duh
iz 19. veka je ostao u njima, kao jedna bazična hrišćanska pobožnost i poštenje u ličnim odnosima. Ne možemo da... Tu, nije Amerika Hollywood gomila ludaka i frikova. Ne, nije to Amerika. Oni su tamo grupisani zbog jedne određene stvari. Evo. A, ovi šizofreni glodari na berzama, oni su u velikim gradovima. Oni isto nisu reprezenti te prave Amerike koja je zadržala neki svoj patrijarhalni nivo pogleda na svet, zna se šta je pošteno, šta nije, zna se šta je dobro, šta je loše, zna se kako se vaspitavaju deca. Davno, davno sam pričao sa jednom ženom iz porodice Rockefeller. Rekla mi, mi smo odgajani vrlo strogo. Ja kažem, u kom smislu? Da se poštuju stari, da se ide u školu. Tad mi je rekla, 130 i nešto Rockefellera ima, od petoro braća, jel? Nema ni jedno koji nije završio neku školu i negde ne radi. A jel? Nema. A nema rentijera? Pa kaže, nema. Svi mora da rade negde. A kapital je u trastu. Ja kažem, jel ti možeš da izučiš to što si nasledila od oca, da uzmeš za sebe da kažeš ja hoću moje pare sada, meni. Bez obzira koliko je to. Pa kažu, u principu može. Dugo bi trajala procedura, ali može. Ali tog sekunda bih izgubila podršku porodice Rockefeller. Ja bih za njih bila mrtva. Ne bih mogla da se pozovem i da tražim neku uslugu, ne daj Bože da mi nešto zatreba. Ne. Porodica je na prvom mestu. Mi koji smo kao Srbi tradicionalni narod i tobože poštujemo tradicionalne moralne vrednosti, šta smo uradili prvo? Pa prvo smo otkačili porodicu zadnjih 50 godina. Pa gledajte naše milijardere. Da vidimo ko su njihove porodice, da vidimo ko su njihova deca, u koje škole idu deca poznatih ličnosti, u privatne škole koje završavaju telefonu, ne znaju se potpišu. Udarilo im u glavu. Znači, ne možemo da se poredimo sa svetom ni na jednom nivou, ni u jednom parametru. Kao i svaki prosečni neznalica, prosečni Srbin misli da je najpametniji, da sve zna, a da su svi ostali idioti i on sve najbolje zna. On zna šta je Putin rekao juče. Ti znaš šta je rekao Putin juče? Pa ti si, znači, Putinova desna ruka. Čime si bio na sastanku? Ne, ne, ne. To su poznane informacije iscurele iz Kremlja. Moj jedan drugar iz službe državne bezbednosti, sad u penziji, kaže meni, kad čujem priču da je nešto iscurelo iz Kremlja, znam da je laž. Iz Kremlja ne može da iscuri. Kao što i ovo, ova priča sa ovim nesrećnikom koji voli video igrice, pa je kačio na mreže strateške podatke o rasporedu snaga. Dakle, to kako mali Mikica zamišlja sisteme bezbednosti velikih sistema kao što je vojna, kao što je ministarstvo vojske u Sjedinjenim Američkim Državama. To možda gledati u nekom trećerazrednom filmu kako hakeri upadaju pa otkrivaju vojne tajne. Međutim, ti elektronski, da ne kažem, kompjuterski sistemi
su integrisani horizontalno unutar svog sistema i nemaju nikakve kontakte sa spoljnim svetom. Oni su svet unutar sveta i funkcionišu samo u tom okviru. Ne možete da se linkujete van tog sistema u taj sistem, ne postoji tehnološka mogućnost. I kako je onda ovaj mali zvrk ušao u taj sistem i skinuo te podatke? Priča za idiote. Ne, to su mu dali. To je element psihološkog rata Ukrajine protiv Rusije uz pomoć psihološki rat vodi SAD. Evo, sad je on provalio tajne i sad se zna koliko ima vojske, tehničkih sredstava, oruđa, što je čista nameštaljka da se Rusi prime, nadam se da su dovoljno pametni da se ne prime, resursi su neki sasvim drugi, ili manji ili veći, to je sad za analizu, šta je realno u toj priči, ali gledajte kako se manipuliše informacijama i kako to postane globalna priča. Nema medija u svetu koji nije objavio, ako je neki klinac provalio sistem i to okačio kao video igricu, pa oni njegovi drugari tu ne... Alo bre, alo. Znači, postoje te navlakuše, što bi rekao naš narod. I naravno, ljudi koji ne razmišljaju, nego se prime na prvu loptu, oni su žrtve manipulacije. Ta manipulacija je i namenjena takvima, jer je takvih najviše u svetu. 90% stanovništva nema element kritičkog mišljenja, nema. 90%? 90%. 3% čovečanstva ima sposobnost sintetičkog mišljenja. Znači, nešto saznaš pa napraviš svoju priču iz toga, svoje zaključke. 3% stanovništva. To je katastrofa. Ne, dovoljno. Pa dovoljno. Dovoljno. Samo što niko ne sluša tih 3%, nego sluša i ovih 97%, koje manipulišu neko iz ovih 3%. To je poenta priča. Da, da, nije to loše objašnjenje. Ali čekajte, u stvari odlično objašnjenje, nego hoću da vas pitam, kako, recimo, vi sad objašnjavate, ok, ako je ova pandemija bila test, a jeste bila test, test pokornosti... Biološki rat. Biološki rat, imaćeš problem ako budemo pričali na tu temu. Dobro, ajde, onda ćemo nešto ovako politički korektno da pitamo, što se pojavilo pre neki dan u novinama, što je objavio guru pandemije Anthony Fauci. On je naime rekao da novi virus i nova pandemija može da se desi 2024. godine i da će svakako, ako se desi, on je rekao, dobro, može i 2025. i 2026. a nekako je tu zastao kod 2024. I ako ta nova pandemija krene, onda će to biti mnogo gora i teža od one koju smo imali 2020. Ma ko ješt? Ko ješt? Provaljena im je prva priča. Vidi se da je to bio vojni program, biološki agens. Znači, pa sad izlaze neverovatne priče. Pfizer, pošto je tužen zadnjih 6 meseci za odštetu ljudi koji su primili navodnu vakcinu i imali fizička oštećenja, opasna po zdravlje, neki su i umrli, tuženi su sudu za odštetu. Američki sud ima taj ružan običaj da ti nekada dosudi odštetu od par stotina miliona dolara. Suočen sa stotinama tužbi, Pfizer je na sudu, njihovi advokati, priznali da Pfizer nije vlasnik patenta takozvane vakcine. Oni su samo punili tu vakcinu u doze koje su slate bolnica. Na sudu Pfizer je priznao da je vlasnik patenta za vakcinu Ministarstvo vojne, Ministarstvo odbrane Sjedinjenih Američkih Država. Znači, sad se pojavila još jedna priča za koju
ne znam kako će da izađu na kraj sa tom pričom. A to je da je program za brojanje glasova na američkim izborima predsjedničkim, na Dominionu, da, da je vlasti kineska firma, američki Kinez, i da je centar softverski za brojanje glasova na američkim izborima u Wuhanu, gle koincidencije. Znači, američki glasovi se broje u Kini. O čemu pričamo? E, sad je on kao pobegao, sad ga kao FBI juri. Naravno su ga pustili da pobegne. Pa ne, da, Bože, da sad mora da ide u zatvor, pa posto ga na sud da priča šta su uradili, šta su se dogovorili. Kako je on dobio? Kako je njegova kompanija dobila na tenderu, je li tako, poštenom tenderu, da radi softver za brojanje glasova? Kako su to naivne, smešne priče koje neko će da nam poturi, je li tako? Ali malo po malo, ono što sam rekao, ova istina se ljušti sloj po sloj i gle, sad to izašlo. Sinaloa, kartel. Zašto je banka u Kaliforniji otišla u stečaj? Pa krenula je frontalno u Arizoni, sud dao nalog da se krene protiv kartela Sinaloa. Pohapšeni zvaničnici države Arizona koji su dozvolili pranje novca od narkokartela Sinaloa. I ova banka je otišla na ivicu propasti jer je Sinaloa povukla svoj novac. Koliko već ono, 50 milijardi dolara opranog novca, legalno, zato su ga i povukli. Ja samo kažem, ne daj Bože da Sinaloa dođe u Srbiju i Crnu Goru da povuče svoje pare. Pošto kakve stručnjake imamo ovde, oni ne znaju čije su pare u prometu. Nemoj da dođe ekipa humanitarne pomoći da kaže gde su naše pare. Znači, mi ne znamo šta je svet u stvari. Svet je mnogo opasno mesto za život. Generalno. Jedino što nemamo drugo. Znači, sada se vidi da je osnov uspona kapitalizma od 17. veka pa sljedećih 200 godina baziran na kriminalu. Pisao sam o tome pre 2-3 godine, pošto se bavim proučavanjem teme mafije, kriminala i tako dalje. Dakle, Velika Britanija je ekonomsku moć stekla ne proizvodnjom vune, to je priča za osnovnu školu, ne, nego na trgovini drogom, koja je prvo prodavala Kini, vodila rat protiv Kine. Da car potpiše da će da kupuje drogu. Droga se proizvodila u Indiji, je li tako? A onda kad su otkrili malo jače droge od opijuma, onda je u takozvanom zlatnom trouglu počela ozbiljna proizvodnja koju niko ne može da zaustavi, je li tako? To je jako čudno. Da se zna da zadnjih 200 godina se proizvodi heroin u zlatnom trouglu. Zašto se zove zlatni trougao? Zato što se droga plaća isključivo zlatom. E, zbog potrebe da se plemenske poglavice istale koliko kome dođe, izmišljeni su mali ingoti od 100 grama, od 50 grama. Sad ću uzmu ciglu od 3 kile da testerišu na pola. Ti mi dođeš u obračunu 150 grama, sad ćemo sečemo ovo 3 kile za 150 grama. Ne, evo ti 150 grama u sitnom zlatu. I te pločice, ne karikiram priču, donedavno je radila takozvana Šangajska banka u Hong Kongu. 200 godina platni promet je išao preko njih.
Zato su se Britanci tako krvavo trudili da zadrže Hong Kong. Da zadrže monopol nad proizvodnjom i prodajom droge. I tako dalje, i tako dalje. Ako uzmemo zaista tu činjenicu za nešto od čega se kreće u daljoj analizi, onda praktično vidimo da je, nažalost, proizvodnja i potrošnja droge industrija veća od naftne industrije. To je problem čovečanstva. Kakvo bre, kakav bre metani krave koje prde? Da li ste bre normalni, bre, vi ste umobolni, bre, vi ste za psihijatriju? Znači, ali ova zamene teza, te igre unutar igre, da, u beskrajnom ciklusu koji ne prestaje, imaju za cilj zaluđivanje tog javnog mnjenja u svetu, da se nikada ne zakači za pravu temu i da je ne proradi do kraja. Sem ako to politički, evo, sad su našli ovu umetnicu koja igra oko šipke, da optuži Trumpa za seksualni susret. Pitanje broj jedan, kad je bilo to, koje godine je bio taj susret? 2009. Čekaj bre, koja je sad godina? Sad si se setila. Dakle, o čemu pričam? Svet to neće tako. Meni je krivo što naše kolege neće ni jednu priču da istraže do kraja. Neki, to je dokaz lošeg novinarstva u Srbiji, tradicionalno lošeg novinarstva. Jeste, ali neki ne smete, Milane, evo ja sam kod kolege Tvrdišića na ranijem kanalu kada sam radio na Helmcastu. Iskreno da vam kažem, i sad mi smo imali baš intervju jedan u Americi. Ja sam tu u nekih 20 minuta, mogu vam reći, pričao o najnovijem, a baš sam istraživo ovom suđenju Ghislaine Maxwell. Ljubavnici, naravno, ovoga Epstina. I tu gomilu nekih stvari, ja sam baš pratio suđenje, kako, šta, svedoci. Ja sam to, Milane, pričao, taj video je bio zabranjen. Kada sam isekao taj deo, to je bio ključni deo, trajao je nekih 24 minuta i to je tad bilo vrlo aktuelno, video je prošao. I ja iskreno da vam kažem, ja mogu da istražujem to i da pričam sa vama sada, da se sretnemo negde, da sednemo i da uz čaj, kafu, popričamo o tome. A kako je sad o tome da sa vama pričam u emisiji? Evo sad bih mogao svašta da kažem na temu te Stormy Daniels. Mogu bih svašta da kažem na temu muža od Hubedin, onog Vinera, šta su mu sve pronašli na laptop. A ja o tome ne mogu da pričam. Istraživao sam to, a to su neverovatne stvari. Čovečanstvo je bolesno utoliko što su pravi politički moćnici i senke, a to su pre svega službe obaveštajne. Svetska politika je u vlasti obaveštajnih službi. To je suština priče. I kad mi neko priča o Rockefellerima, a nema pojma, kad mi neko priča ako su Rothschildi vladari sveta, nisu, bre, ne pitaju se ništa. Je li tako? Ništa se ne pitaju. Pravi moćnici koji upravljaju svetom su šefovi obaveštenih službi, pogotovo onih službi koji imaju paralelne strukture, koje nisu pod kontrolom. Meni je pokojni Ted Gunderson pre 30 godina pisao da postoji CIA A i CIA B. CIA A je pod kontrolom države, a CIA B se ne zna koliko je moćna, koliko je velika. On je tako nazvao. Možda se zaista zove drugačije. To je paralelna, svemoćna, globalna obaveštajna služba koja drži pod kontrolom drogu. Kad sam mu ja pustio pitanje, ko je najveći distributor droge u SAD-u? On, bivši šef FBI-a za Nebrasku, meni odgovara, CIA je najveći distributor droge.
Ozbiljna glava, šef FBI-a za Nebrasku. Ja kažem, a koga onda, dopisivali smo se dve godine, a koga onda hapsi policija? Kaže, konkurenciju. I idiote koji su tu zalutili, sad misle će se brzo obogate. Pa da si normalan. Češ ti da uskučeš u neki biznis i da uzmeš milijarde, si ludi. Pa metlan je odmah usledi. E, obračuni kartela. Pa da. A kako mi delovao taj šef DBA, izvinjam se. Fenomenal. Je vam delovao kao čestit čovjek? Naravno. Naravno. Ali sigurno imao limitirane... On je bio i šef obezbeđenja olimpijade u Los Angelesu. Ozbiljan lik. Tako da, dosta sam naučio to kako da neke stvari u Americi vidim. On mi je objasnio kako FBI u službu u velikom procentu birao i zapošljavao homoseksualce, još u vreme Hoovera, i mormone, čiji porodični život bi mogao da bude na udaru zakona ako bi neko strogo primenjivao, a to je mnogoženstvo i tako dalje, što je njihovo religiozno pravo, versko pravo, proisteklo iz starobiblijskog prihvatanja određenih. I sad je to osetljivo pitanje. Naravno da nijedan pravi mormon koji ima tri žene ili četiri žene nije oženjen sa sve četiri. On je oženjen prvom, a ostale su družbenice tu, ali su svi zajedno i deca su zajednička i tako dalje. Znači, njih su tendenciozno uvlačili u ove službe da bi mogli da ih ucenjuju. Njihova poslušnost je bila apsolutna. Pa Hoover je bio gej, a vodio je kampanje protiv gej populacije. Čekaj bre. Znači, mora se da se znaju te priče na čemu one počivaju. Znači, ta priča kako je sve crno-beo, to smo rekli na početku, je najpogrešniji mogući pristup. E, ta ste zalutali u pogrešnu priču. Neko vas je nasanko da poverete u nešto i ja imam tu profesionalnu deformaciju, sve analiziram. Nešto sam ja neki pametni lik, nego što sam takav po sastavu hemije mozga. Sve analiziram, od detinjstva. Pa sam srećom u profesiji gde je to dobar polez za neku priču. Za pisanje, za sagledavanje nečega. Ja ne očekujem stvarno, niti... Kako da kažem, gledam ljude i pokušavam da ih razumem. Pokušavam da razumem ljudsko neznanje i nezainteresovanost. Koje me strašno da iritira. Pokušavam da to kontrolišem. Da se ne vezujem emotivno za tuđu glupost. Neko je takav kakav je. Ja mogu da možda vidim dobre i loše osobine, pa one dobre osobine mi se uvek više dopadaju, naravno. Da vidim da li mogu da istolerišem loše osobine, ako ih nema mnogo. Loša osobina je neko kasnije na sastanke. Sad što sam stari, sve manje tolerišem neću lošu osobinu da kasni. A počeo da neko ne misli da sad ja nešto sam neki veliki moralni sudija biblijskog tipa. Ne, gledam obične svakodnevne stvari, dešavanja. Ja nemam vremena za mlaćenje prazne slame. Znači, druga strana koja hoće komunikaciju sa mnom mora da ima isti stav. E, onda možemo da napravimo neki zajednički pristup, da prepoznamo da nas interesuju iste stvari i da nađemo nešto što nas možda spaja. Za sve ostalo ja više... Prvo, nemam vremena, a drugo, vid edukacije je da nekog odbijete ako taj posle toga se zapita zašto sam odbijen, zašto ja ne mogu to. Kad sam postao veliki majstor viteškog reda, jedan od ljudi koji me poznaje
je pitao, ej, ja bih se učlanio kod tebe u viteški red. Izvijem se, zato što... Ja sam rekao... Pa nije valjda da ima takvih ljudi. Da. Ja sam rekao, ne primam one koji se nude. Nije mu bilo dobro. No da se još više iskompleksirao. Pa ne, neki drugi su stvari tu u igri, nije shvatio. On je mislio se ja neka new age varijanta. Opet jedan drugar me je pitao, možemo moja supruga i ja da budemo u tvom viteškom redu? Ja sam rekao, ne može. Ženama je mesto u kuhinji, a muškarcima u viteškom redu. Pa znaš, kaže, mi smo u templarima zajedno. Niste, rekao, vi u templarima. To gde ste vi, nisu templari. To je neka pomodna varijanta 20. veka i 21. veka, rodna ravnopravnost u viteškom redu, keveti. Uzmi, pročitaj originalna pravila. Ne možeš ti da budeš monah srednjovekovnog tipa, ali možeš da kontrolišeš sebe, svoje ponašanja, svoja razmišljanja, svoje želje. Jer polažeš tri zaveta kad postaješ vitez. Jedan od zaveta je poniznost pred Bogom. To je bilo nekada. To ne može bukvalno danas da se primeni. Ja to vidim kao obzirnost prema onima koji nisu vitezovi i koji nisu u viteškom redu. Jer ne mogu svi da budu. Nije im tu mesto. To pomodno, tra-la-la, pa nismo mi folklorno društvo. Imamo kostime. Ne shvataš ritualni značaj kostima. I tako dalje, i tako dalje. Znači, svaka stvar ima više slojeva koji mora se vide, spoznaju, prouče, usvoje, ako hoćeš negde da budeš nešto. Ako je to ono, danas sam jedan krempite, a sutra jedem šampite, pa ti nisi za ozbiljnu priču. Milane, što se tiče Amerike, evo recimo, baš vi ste rekli da se tamo, mislim, objasnili na početku emisije šta je u stvari američki kongres. E sad u redu, ja sam bio jedan od tih ljudi koji je strahovito pratio sva dešavanja oko Amerike, pa sam na kraju krajeva tako nekako i došao do kolege Marinkovića s kojim ste vi imali intervju, zasebno uradio, pa jedno, boga mi, tri emisije o Americi, jedini su u stvari bavio tom temom onako do sitna crevca, pa sam čak neke ljude zapanjio, a zašto Vuče toliko to sa ti deliš, gledaš, čako, pa ljudi, zato što sve što se tamo pojavi ide ovamo i to mi je, naravno da Vučića ovde, ali mislim, šta mi, on je u kontekstu. On je u kontekstu priče koja se dešava tamo. E sad, šta mi je sad interesantno? Veliko moje razočarenje Trumpom reakcijom posle očigledno pokradenih izbora, dobro. Moje veliko razočarenje Trumpom i republikancima posle činjenice da nisu dobili Senat, a dobili su Kongres. Dobro, bio sam srećan što je li Nancy Pelosi više ni tu i tako dalje. I sada čitam ove nove vesti od pre neki dan, gde će Biden ponovo da se kandiduje za predsednika na predsedničkim izborima 2024. godine. Sve da što, juče idem ulicom, juče, i doslovce ovako mi je misao, Milane. Pa čekaj, naravno da takav jedan potpuno dementan, nebitni lik
cirkuskog karaktera, više ne znam ni kako to da nazovem, može da se kandiduje, pa sitni džeparoš iz Bronxa može da se kandiduje za američkog predsjednika 2024. godine, ako opet se budu brojali glasovi u Wuhanu, ako opet bude bio Dominion, i vidi o čemu mi pričamo ovdje. Pa tih izbora nema ništa, oni, ta cijela ekipa koja je to organizovala, i ovaj podaci koji su iznali, pa nemamo, ničemu se nadamo oko Trumpovog nekog reizbora ili povratka. To je najopasniji deo, kad to sagledate. Ti ljudi koji žele da sruše tu autentičnu Ameriku, rade upravo na ovome, da se sve obesmisli, da se sve dovede do apsurda da svaki čovek, ajde kažemo birač u Americi, pomisli, ako ovaj može da bude predsjednik, onda može da bude bilo ko, baš me briga, izaberite koga hoćete. Znači, to je poenta priče. Da se funkcija predsjednika obesmisli, da li on doktor Alzheimerov drug, da li on, to je nažalost njegov lični problem. Iz tog, šta bih ja mogao da kažem? On mora da se bori da ostane politički zaštićen svojom funkcijom zbog kriminala u koji je umešan on i njegova porodica, pre svega porodica. Toliko stvari je o njegovom sinu Hunteru Bidenu identifikovano već u svetu, da on spada u nivo kriminalaca Escobara. Jeste. I time sam se jedino bavio, eventualno nešto malo, znači, ranije Srđe Nogo, izvinjam se zbog diskrecije. Da, znači, to je tragična slika Amerike. To je ta tragična slika u koju neko gura Ameriku. Ajde, što bismo rekli, duboka država. Duboka država ima jedan zez u mozgu, a to je pretpostavka, odnosno ne pretpostavka za njih, nego za druge, a za njih sigurna činjenica da će uvek biti na vlasti. Da su toliko preuzeli mehanizme države i da su toliko mehanizme države saobrazili svojim potrebama i sproveli kontrolu, da je nemoguće otrgnuti tu kontrolu iz njihovih ruku. To je najopasnija stvar u celoj ovoj priči. Ovi bufoni, kako ste sami rekli, klovnovi koji su na površini, su potpuno nebitni. Oni se ne pitaju ni za šta. Jel vi mislite da se Macron pita za nešto? Jel vi mislite da se Scholz pita za nešto? Nemaju energije, ali sad je leto, ne treba im energije. Jel tako? Zato ćemo da zatvorimo 3 atomske elektrane, pobjeda zelenih. Pa na što će se grete? Na plamen šibice sledeće zime. Imali ste sreću, ove godine nije bilo zime zbog rata u Ukrajini, jer je izbušeno sve gore milionima raketa, avionskog goriva, isparenjima. Zato nije bilo snega u Evropi prošle zime. Ozonske rupe su se otvorile, naravno. Ej, sad ćemo zatvoriti atomske elektrane. I ti si kancelar Nemačke koji nemaš mogućnost u parlamentu, nego si se udružio s idiotima da bi bio na vlasti, sad idioti počeli izlače svoju agendu i ti mora da pristaneš, je li tako? Šta su političari danas? Upravo to što smo sad spomenuli. Manipulisani pajaci. Opasni igrači su ovi iz senke. Da se oni zovu vojno-industrijski kompleks. To je možda najbolja odrednica. Jer svaki rat je najbolji motivator i najbolji agens za podizanje proizvodnje svega i svačega. To je kompleksna proizvodnja. I tu nema jeftine proizvodnje. Znači, pa zašto Čekić, kad ga naruči Pentagon, košta
25 dolara, a u radnji košta 1 dolar. I onda je njima malo 750 milijardi vojnog budžeta. Što reče jedan moj prijatelj, kaže, Vuče, vidi, kaže, svako ko misli da vojno-industrijski kompleks ima za cilj da bude mir u svetu i da farmaceutska industrija ima za cilj da ljudi budu zdravi i dugovečni, da je potpuni idiot. Tako je. Znači, gde je crni budžet Sjedinjenih Američkih Država, koji je možda isti koliki je ovaj legalni budžet? Pa gde su te pare? Pa niste napravili novi tank 20 godina. Istina. Ne možete napraviti nosač aviona, košta vas 13 milijardi dolara nosač aviona. Sad ovaj. I ne plovi baš dobro, nešto mu stalno fali. 13 milijardi dolara za brod koji možda bude potopljen jednom ruskom raketom, od koje nema odbrane jer ide 90 maha na sat. Nema radara koji možda identifikuje. I u slučaju rata, koliko će trajati tih 13 milijardi sa 100 aviona? Pa jedan dan. Kad se izgube parametri, kad se ostane zarobljen u sobstvene predrasude i u dobro uhodanu priču koja traje 100 godina, pa ne ide Amerika u ratove, zato što hoće mir u svetu, ovo što ste vi rekli, nego vojno-industrijski kompleks gura državu u rat da bi država kupovala oružje. Pa čekaš, ko pravi oružje u miru? Pa niko. Jel mu treba oružje? Pa uglavnom ne treba. Treba za paradu. Pa ne mogu te stotine milijarde dolara koje su tu na vidiku da ih ne uzmemo. Mora da uzmemo. Zato ne mogu da naprave avion 20 godina, potrošili su 100 milijardi na avion. Jel vi mislite da stvarno ne mogu da naprave avion? Nije suština da ga naprave, gde će onda da sisaju pare? Znači on se pravi, pa se dorađuje, pa nije nam uspelo, pa je pao prilikom probnog leta, pa sve moramo iz početka, mora se preprojektuje. A moramo da mu dodamo novu elektroniku, Rusi imaju avione šeste generacije u planu, a mi još nismo napravili petu generaciju. Daj 100 milijardi ovamo za nove avione. Pa to je suština priče. Kako to ljudi ne mogu da vide, nije mi jasno. To se nikad neće završiti. To nikada neće prestati. Pa evo sad rat u Sudanu. Oko čega? Niko ne zna oko čega, ali... Ali su dobili polabranje ozbiljno. Od koga? Pa od, mislim, Rusa. Pa nije tačno. Nije, Milane? Pa u kom smislu su dobili? Pa ja nekako, koliko čitam izveštaje, evo, juče je bila evakuacija svih američkih službenika. Pa šta to znači? I kar beže odande. Pa ne beže, nego je to normalna stvar. Povlačim ljude koji su možda u opasnosti da budu kidnapovani od razbojničkih bandi, da budu masakrirani. Svaka država mora zaštiti svoje građane gde god da su u svetu. Pa pogotovo u ratnom području. Pa evo i naši građani se vraćaju. Prvo je neka hitna evakuacija. Možda sam ja, možda su pravo, Milano, ja neću, ja sam to sad, baš sam pratio. Pa hitna evakuacija je bila iz Afganistana, je li tako? Da ne kažemo bežanija. Pa su povukli svoje ljude. Jedno što su ostavili domaće saradnike svoje vlasti da nadrljaju. Pošto to nisu bitni ljudi, je li tako? To su ljudi druge kategorije, bitni su ovi američki građani. Ovi su neki korisni idioti, pa sad nam više ne trebaju, sad ćemo da ih prepustimo u njihovoj sudbini. To je pitanje morala jedne države, a to sad nije tema. Znači, nikada neće prestati proizvodnja oružja i nikada neće prestati zveckanje oružjem i nikada neće prestati ponegde lokalni sukob. Ovo je navodno još uvek lokalni sukob Rusije-Ukrajine. Ali više nije lokalni zato što strana na koju je optirala takozvana zapadna alijansa gubi. E sad mora se umešaju da ne počne stvarno raspad sistema, raspad Ukrajine kao države. Znači, pogrešno su procenili, a to opet iz ideoloških predrasuda, koliko su Rusi jaki,
a koliko je Zapad svemoćan. Rusi su slabi, mi smo moćni. Međutim, kad se uporede tehnički parametri, onda se vidi da je zapadno oružje u ovom trenutku inferiorno u odnosu na rusko oružje. Kad je u pitanju oklopne jedinice, tenkovi, artiljerija, vazduhoplovstvo, raketna tehnika. Inferiorni su i u količinskom smislu, u brojnom stanju. Ajde imamo koje su stvarno, kad bismo mogli da saznamo kolike su operativne ratne rezerve NATO pakt. Bivši ministar odbrane Nemačke, koji je dao ostavku ili je smenjen predno dve godine, rekao da je Nemačka armija u katastrofalnom stanju. Da je veliki deo opreme zbog neodržavanja i zastarelosti zarđao. Molim, zarđala vojna oprema, a vi ste kao neka armija. Ta zabluda da će NATO da brani svaku pojedinačnu članicu je opasna zamka. Zato ni jedna od tih zemalja nije ulagala u vojni budžet ona 2% koja je morala po ugovoru da ulaže. Sve to snosi Amerika. E onda dođe Trump i kaže sad ću da raspustim NATO pakt. Ko ne uplati 2% leti iz NATO pakta. Kad su se dosetili jadu, onda je odleteo Trump. A NATO pakt je ostao to što je bio. Ajde da vidimo koliko zemalja članica uplaćuje 2% godišnje od budžeta. Pa Nemačka nije uplaćivala 2% koja je imala pare. Šta će radi ove treće razredne zemlje Evropske unije i NATO pakta? I onda se videlo da jedna birokratska svest koja je pervertovana vojsku tretirala kao prestižno zanimanje sa mnogo love i kroz plate i kroz beneficije i kroz i 60-65% vojnih budžeta ide na plate, a ne na vojnu opremu. I sad ti misliš da možeš takvog vojnika da nateraš u rat? Pa nije lud. On je vojnik za mirnodopsko doba, zato je vojnik. I zemti vojnik. A ako treba da se ratuje, pa ima da mobilišemo idiote, pa ćemo njih da gurnemo u prvu borbenu liniju. A profesionalna vojska, ne. Ja se sjećam te priče iz Libije. Kad je Libija bila napadnuta, to je bilo pre 30 godina. Onda čovek naš, pošto su naši oficiri bili profesori na njihovoj vojnoj akademiji. Svi piloti su pobjegli iz prve borbene linije na rezervne položaje. Obrazloženje. Ja ne smem da poginem, jer je država uložila mnogo u moje obrazovanje i obuku. Kako ja sada, ako poginem odmah na prvoj borbenoj liniji, ko će da brani Libiju? Pazi sad ovu priču. Imali su obučene eskadrile MIG-ova 23 za noćna borbena dejstva. Nijedan nije uzleteo da brani Tripoli. Nijedan. Šta je bilo? Pa nismo dobili naređenje. A ovi ih zamračili elektronski, bacili onaj stanio tračice iz aviona. E, pošto nismo dobili, mi smo sedeli. I onda mi ovaj čovjek ispričao. Kaže, kad smo se vratili u Libiju posle par meseci da se nastavi obuka, nisam video ni jednog od tih pilota više u životu. Nikad ih nisam sreo, ni jednog od njih. Znači, stvarno je pitanje šta je vojska. Da, sada se zbog. Sad baš nešto razmišljam, postavljam sebi pitanje, ok, da li imamo stvarno tu neku romansiranu
percepciju toga šta je armija, ali u svakom slučaju rat u Ukrajini trenutno. Milane, kako ga procenjujete? Sad, neki sad pričaju ova kontrofaziva velika kako, koja se najavljuje kao... Neće biti. E pa to. Pa kakva ofanziva? Ukrajinska, mislim Ukrajinska. Ali znam, koja kontraofanziva? S kojim resursima? Prvo, zadnjih 6, 7, 8 meseci više ne kontrolišu vazdušni prostor iznad svoje zemlje, iznad dvojišta, jel? Kako će da odbrane zemaljsku ofanzivu, a nemaju vazduhoplovstvo? Šta, poslali im 10 aviona MiG-29, prevaziđenih, generacija od pre 20 godina. Rusi imaju 500, 600, 700 operativnih aviona, lovaca, presretača koji uopšte ne lete. Pa na koga da lete kad nema protivnika? I sad će da dođe 12 aviona sa zastarelom elektronikom da se suprotstavi migovima sa novom elektronikom, radari na 200-250 km, rakete sa samonavođenjem, a ti imaš domet radara 150 km. A on te gađa sa 250. Ti ne znaš da raketa ide na tebe. I ti ćeš se suprotstaviti sa 12 aviona protiv koliko? 100, 200, 300. Znači, cela priča je zamajavanje za javnost u tim zemljama. Evo, poslali smo im pomoć. Šta je iscureo podatak? Da polovina te opreme, oklopne, transportne i tako dalje u Poljskoj na remontu. Čekaj bre, šta praznite otpada i dajete mi to kao vojnu pomoć? Šta će mi bre Hanvi, detenk? Ovi Leopardi su inferiorni u odnosu na ruske tenkove najnovije generacije. Znači, šta im šalješ? Koliko si poslao tenkova? 1000 tenkova ti treba za ofanzivu. Koliko ste poslali? Pa 20 komada. Pa ne mogu napraviti bre 20 komada. Pa gde će oni da ratuju? Protiv koga? Pa dovoljno se pojave helikopteri lovci tenkova. I šta će bude sa tih 20 tenkova? Prvog, drugog, trećeg dana rata. Dakle, ta priča je smešna. Nikakve kontraofanzive neće biti. To je zamajavanje za ukrajinsko javno mnjenje. E sad mi kad krenemo ima da povratimo. Taj rat je završen još pre 6 meseci. Kad ona prva i zadnja i jedina ofanziva se slomila posle 15-20 dana, na ograničenom delu fronta, bilo je jasno da Ukrajina više ne može u vojnom smislu da generiše tehniku, opremu i ljudstvo. Sad se pokazalo u ovom ratu da pešadija nije odlučujući faktor, što se negde i znalo. Znači, artiljerija, avijacija i oklopne jedinice vode rat. U svim kategorijama Ukrajina inferiorna u odnosu na protivnika, a ova zapadna alijansa isto. Šta će da im pošalje? Koje će tenkove Leclerc da pošalje muzejski eksponat? U čemu bre pričate? Jeste. Nemačka nije luda da daje svoju ratnu rezervu. Daje tenkove za obuku prevaziđene, Leopard 1. Taj tenk nema šanse sad, evo, Rusi su uveli armatu na front. Ovaj Leopard je za njega, što bi rekli Amerikanci, sitting duck. Žrtveno jagnje, gotova priča. Čekaj bre, ti rizikuješ posade da ti izginu, pa ko će ti vozi tenkove za mesec dana, kroz mesec dana? Gde imaš te rezervne posade? Nemaš nigde. I tako dalje, i tako dalje. To je već jedna sumorna priča, čak nemam ni volje, ni snage da je više analiziram, jer mi je žao ljudi koji su žrtvovani, protiv jačeg neprijatelja koji je ostvario svoje strateške ciljeve,
pa evo, oduzmemo još od 10, to će biti završena priča. I to nikada niko neće moći da povrati. Bogam, ne za našeg života, sljedećih 20, 30, 50 godina će se voditi pregovori o administraciji, kako će bude organizovana služba civilna, civilnog života, mora se podignu novi gradovi. Neće niko da obnavlja Bahmut, koji ne postoji. Jeftinije napraviti nov grad 20, 30, 50 km odatle. A ovo ostaviti u razvalinama, jer to jesu razvaline jednog strašnog grada. A čekajte, Mile, pa kako se onda fizički završava rat? Mi ste Odesa, još i gotov. To je to. Pa da, on je gotov, i rat je gotov. To sad što neko suludo gine, zašto ima još dubinu te teritorije koja nije strateška, nego. Ja mislim da čak i ovo oružje koje Rusi mogu da koriste, ne koriste najnoviju generaciju i sve resurse. Pa pokušavaju da završe tu priču sa malo svojih gubitaka, a da druga strana shvati da gubici u ljudstvu nisu adekvatni onome šta žele da postignu. Neki pregovori mora da se desi. Znači, e sad pokušaju da gurnu Sija da on tu nešto posreduje. To je interesantan podatak. Zelenski prihvata da Si posreduje. Jeste, tako je, barem juče rečeno. Ajde da kažem. Ide, dobro. Što nisi dao normalnu ideju koja bi tebi bila prva na jeziku i priča da Biden posreduje? Pa čekaj, si oslonjen na Bajdena, jesi. Da. Pa kako sad ti ne predlažeš da Bajden posreduje? A znači, druga strana neće razgovor sa Bajdenom na tu temu, ni na jednu. Si pokušava da bude neutralno konstruktivan. Nešto sam rekao, ali nisam pomislio. Pa šta će vam sada kvari odnose sa Rusijom koje je sad cementirao da bi bio posrednik, a možda na strani Ukrajine. Da si bre normalan. Tvoja očekivanja su očekivanja očajnika. Kakav bre Zelenski i njegove ponude i njegova nadanja. E, ako se brat Si uključi, možda je to korak. Ti si već u bunaru, tebi nema spasa. I sad se hvataš za slamku. Ali to nije ta slamka za koju možda se uhvatiš. Ne. Ona jeste ugledna, ona jeste globalna. Utoliko taj pokušaj, znaš, ne smeš da ga ne probaš, da jednoga dana ne bi rekli, pošto nisi probao bre da pozoveš Sija. Ajde da vidimo da li on hoće da pokuša da pomogne. Međutim, šta, ti si prodao u Ukrajini 17 miliona hektara obradive površine američkim kompanijama, a sad zoveš Sija da posreduje za tvoj mir. Čekaj, bre, nešto u tvojoj logici nije u redu. Pošto ne pozoveš Amerikance da kad si već dao zemlju, pa sad neka malo otkukaju za tebe mir. A, znači, nije ta priča. Mir ih ne interesuje, uzeli su zemlju, sad će tu da gaje nešto, pa da hrane Evropu. Neće više Ukrajina da hrani Evropu, nego američke kompanije Ukrajine. Možda zamisliš koliko je 17 miliona hektara. Ne, sad kad sam čuo tu cifru od vas, mislim, ono, zamislio sam se, bože dragi. Da. I šta ćemo sad? Znači, sve je postavljeno tako da propadne. Sve je postavljeno na staklene noge namerno. Sad je ovo bilo testiranje da se vidi odlučnost Rusije da uđe u globalni konflikt. To interesuje Zapad. Koliko je Rusija spremna da ide daleko? Evo sad su videli da je spremna da ide jako daleko. To nije moglo iz priče. Neko je mora bude žrtveno jagnje tu. To je sad bila Ukrajina. Da vidimo nova oružja koja su upotrebljavali i kako su ih upotrebljavali. A tu se nisu Rusi nešto odali. Pa ima. Ima tu bombi od 700 kg i od 900 kg. Ima novih raketa koje eksplodiraju 50 metara, 70 metara pod zemljom.
razaraju atomska skloništa, atomske baze, komandne centre. To je Bahmut. Da. To je grad dole do 70-80 metara dubine, samodovoljan sebi. Ima svoju struju, ima svoju hranu, ima svoju vodu. Proizvodi hranu dole u hidroponskim ovim ćelijama. U slučaju atomskog rata mi smo dole. Pa možda da izdržimo par godina. Sve je sad u testiranju. Sad Rusi neće pokažu sve. Imali su problem sa taktikom, imali su problem sa logistikom. Možda su malo podcenili taj voljni moment Ukrajinaca. I ovo što lupeta ovaj Prigožin, to je jedan zvrk. Ne, meni ne šalju municiju. Okej, veti, nemoj da lažeš. Pa zašto to radi? Pa to je sad navlaka ovih zapadnih, znaš. Evo, Wagner nema municiju, sad ćete da predahnete. Da se malo opustite, onda vas ja klepim jer imam municiju. To su priče, ja kažem, iz nepričave. To je mind control. To se koristi sa svima. Svi imaju ogromne uspehe, a druga strana trpi strašne gubitke. Ajde da saberemo koliko je ko prijavio gubitaka drugoj strani. Iz ukrajinskih izvora Rusi izgubili 5000 aviona, 18000 tenkova i 500000 ljudi. Je li tako? A sad iz ruskog izvora Ukrajina izgubila 286 aviona, 5322 tenka. Alo bre, alo, alo. To je ratna propaganda. E, okej. Okay. Ali ne možeš se vezuješ za to. Pravi analitičari se ne vezuju za to vojni. Jedino što ih niko ne zove. Nego zove ove samozvane vojne analitičare koji to raspredaju koje kakve priče. Na našim televizijama unose sami elemenat nemira i psihološkog rata koji niko nije tražio od nas. Mi sami plašimo svoj narod preko ovih raznoraznih eksperata koji pametuju. Oni znaju šta je Putin rekao. To, ova bulevarska štampa. Svakog dana na naslovnoj strani šta je Putin rekao. I ti si izdavač novina u Srbiji. A znaš šta je Putin rekao svaki dan? Kako nisi izdavač novina Washington Posta? Procurelo iz Kremlja. Jeste. Aha. E, to je to. Znači, mi vodimo psihološki rat protiv svog naroda, možda toga nismo ni svesni. Neki novinar. Zbog tiraža. Ako mi je atraktivna naslovna strana, onda tu ko je koga prebio u ovoj zadruzi i šta je rekao Putin. E, te dve stvari stoje na naslovnoj strani. Pošto novine kupuju ti koji su napaljeni na te dve teme. I to mora da bude na naslovnoj strani. Šta ima unutra? Nije bitno, važno da si kupio novinu. A posle da si je čitao, to je tvoj problem. I onda mi na osnovu toga kao imamo javno mnjenje. Srbija nema javno mnjenje. Nema. Zato što ono što bi trebalo bude javno mnjenje, nema pristupu takve novine. I novinari koji idu u zatvor na 24 sata, borci za slobodu. Ja bi se razveo odmah. Da moja žena uplati nešto za mene, jer da ja ne znam i da me nije pitao, sutra razvod. Ti ne shvataš zašto ja idem u zatvor. Nego ti mene spašavaš, evo. Pa da nije to deo dogovora. Mislim. To je deo šmire. Političke. Evo i predsjednik se ponudio da pozemi pare. A neću da ga imenujem, ali hoću da kažemo, Milan, bio je tu jedan kod mene gost, jeli? I ja baš pričam o Vučićeviću. Ja vrlo zanimljivo što se opomenuo. Kaže on, ne, kaže Vuče, da mu objasnimo o čemu se radi. Kaže, on je hteo da ode u zatvor,
da bi se nešto zaštitio od Vučića. On je hteo, Vučić mu nije dao da ode u zatvor, jer je bila, kaže, on je stvarno hteo da ode u zatvor da ne bi neke stvari sada radio koje mu se serviraju da mora da radi oko Kosova. I sad tu je neka treća teorija. Ma to je nategnuta priča, ma to nema veze sa životom. Ne, okej, okej. Neću da spominjem koji gost je tu bio i rekao... Ma, sve u redu. Loše procenjena. Loše procenjena. Prvo, ne kolje se vo za kilo mesa. Znači, 200.000 dinara je prosečna urednička plata u Beogradu, je li tako? Šta kao ti to nemaš? Međutim, ti si napravio jednu grešku. Kad si izneo neprijatne podatke o nekome, da on prima novac iz inostranstva, da je maltene... Pre te priče ti si morao da imaš papir na kome se vidi da njemu neko plaće novac. U tim suludim iznosima koje si ti spominjao. I onda ga pustiš da te tuži sudu i da se nasanka kao svaki son koji naleti na durdubak, jel? I ti dođeš na sud, neko te tužio za klevetu, ti kažeš, gospodine sudija, ovo je izvod iz banke, ne mogu da vam kažem svoj izvor, jer novinari nisu obavezni po zakonu da otkriju svoj izvor. Ali evo, ovde je spisak njegovih mesečnih uplata koje prima iz inostranstva. Neko uđe kao dokaz u materijal i gde je tu kleveta? A pošto on novinar diletant, onda mu je neko rekao u koga on ima poverenja. Ej, znaš šta? On prima novac iz inostranstva. Ajde, opljuni ga malo u novinama. I ti onda postaneš taj som koji naleti na sopstveni durdubak, sam sebe upecaš. I onda na sudu ti dobiješ kaznu. Još ti sud gleda kroz prste. Dosudi ti novčanu kaznu. Za krivično delo koje ne postoji. Ali dobro, vratili su ga u praksu ako nisu u zakon. Jer to sloboda mišljenja jeste. A ovo je uvreda. A je dobro. A, uvreda je kažnjiva. Lepo si prošao, 200.000 novčana kazna, pošto ti je to prvi put, je li tako? Sud možda bude benevolentan, jer ti se to omaklo. Ali tebi to nije prvi put. A znači, to ti je manir. Pa budeš srećan što je bila novčana kazna. Što nije odmah bilo 6 meseci bez mogućnosti da uplatiš kaznu kad nema kazne, nego odmah ideš u zatvor na 6 meseci. Znači, dobro si prošao. A što sad upetljava ženu u sve to? Evo, ti nisi hteo, ali žena je htela. Pa čekaj, ili menjaj ženu, ili menjaj profesiju. Da bi bio čovek sa dignitetom. A sad ovo, hoću gore, hoću dole, vozim biciklo pa skačem kroz prozor. Čakaj bre, niti se tako prave novine, niti ti imaš pravo da budeš moralni sudija u svojim novinama drugima. Ti nemaš to pravo. E zato što ne shvataš šta je tvoje pravo i obaveza kao izdavača novine i glavnog urednika, e ti zato sad plaćaš cehove. Dok ne naučiš da svoju reč i svoj novinarski rad odmeriš tako da ako hoćeš da budeš u pravu, pa moraš da imaš backup. Ovako si na kiši bez kišobrana. Ja krenuo, ono, pada kiša. Gde mi je kišobran, ostao mi kod kuće. Sad će žena da mi donese kišobran. Pa ne možeš tako da praviš novine. Znači, tako je u svemu. Naši mediji su na tako niskom nivou da je to sramotno. To priča već zadnjih 20 godina. Ova zemlja ne zaslužuje da ima ovakve medije. Zato što se u medijima promoviše najniži oblik
egzistencijalnih trauma koje narod ima ovde. Sve teme su banalizovane do krajnosti, svedene na tračevski, ogovarački, psovački nivo. Mi imamo ozbiljne probleme na psihološkom nivou, kao narod. Babica koja snima za TikTok porođaj. Ej bre, ti imaš neki ozbiljan zez u glavi. Tebi je TikTok toliko važan. Sti bre, u normali stvarno. Ovog sa psihijatrije pustili, on ubio brata. Šta kaže komšije? Pa znali smo da je opasan. Pa čekaj, to ste vi znali, ajde. Kako nije znao psihijatr? No su čega si potpisao da je on sposoban za samostalan život, da izađe iz psihijatrijske klinike i da nije opasan po okolinu? Pa ti moraš budeš smenjen istog sekunda. Uopšte nima dileme. Ministarka se čudi. Šta se bre čudiš, smeni nadležnog psihijatra koji je to potpisao i reši taj problem. I sledeći put, neka dobro razmisli da li sociopate su izlečene. Nisu. Nikad neće biti. Nego vam skupo da ga držite unutra, jel? Pa nek izađe malo napolje. Jel? Pazi, to su opasne stvari. Gde država, njeni mehanizmi, njene službe ne funkcionišu. Pazi, ovog ludaka koji je došao bagerom i ženi bagerom izbušio kuću po narudžbi, verovatno, bivšeg muža. I ti sad to gledaš, to je bilo pre neki dan, i to je dva dana vest na svim televizijama, pokazane rupe u zidovima, čovek došao i bagerom ženi izbušio kuću. I tu se priča završava. Kod mene bi priča tu počela da sam izdavač novina. Kako se zove taj što je došao sa bagerom? Da li je policija otišla? Pazi, deca su bila unutra. To je teško krivično delo, možda pokušaj ubistva. On nije znao da deca nisu unutra. Ma nemoj. Pa to je kao olakšavajuća okolnost. Dakle, gde vest da je priveden u policiju vlasnik bagera, koji je možda bio i vozač bagera? Gde je vozač bagera priveden, ime, prezime? Ko ti je rekao da ideš da rušiš kuću? Jer ti nije problem pamet da je to kuća u kojoj žive ljudi i kako se ruši kuća i zašto? Je li bagerista u zatvoru? Nije. Je li bivši muž u zatvoru? Nije. Pa ko je došao da ruši kuću? Eto, sad priča ima neka druga, znaš. Čekaj bre, kako druga? Zašto policija nema portparola? Za svaki ovakav događaj mora se pojavi portparol da kaže zvanično javnosti u Srbiji šta je policija preduzela i šta posle toga tužila što preuzima. Kako to? Ovo nema veze. Pa šta radi ministar unutrašnjih poslova? Čime se on bavi? Šta radi šef UKP-a ovde u Beogradu? Čime se on bavi? Kao to nije dovoljno za vas da se pojavite, da objasnite narodu. Čekaj, sad ću ja da kupim bager, bre, pa i da rušim sve što mi se ne dopada. Jedno što nemam bivšu ženu, tako da sam tu negde uskraćeno, osujećen, ne mrzim nikog. Znači, mi moramo naš život svakodnevni da vratimo u normalne tokove. U tokove da naši postupci i naše odluke budu logične, da budu prihvatljive za okolinu, ne da budu šizofrene, šta kome padne na pamet. Jer taj trenutni haos može da nas odvede zaista u propast. Država ne reaguje. Pa milion idiota se osililo da se ponaša nasilnički, je li tako? Država ne reaguje. Znači, država
odnosno njene institucije, mora se poštuje zakon. Poštovanje zakona nije narušavanje demokratije, ne. Nanošenje štete tuđoj imovini je krivično delo. Rušenje kuće u kojoj su možda deca, možda se tretira kao pokušaj ubistva. To je ozbiljno krivično delo. Gde je obaveštenje? Jeste uhapsili, bre, te ludake? Znači, dok te stvari ne postanu normalno svakodnevne, da se ponašamo normalno, ja ne volim reći civilizovano, ali ona ima svoju težinu, to podrazumeva da svi građani poštuju zakon, a da država i njene institucije sprovode zakon, poštujući prava građana. Ne sme da se krši ni jedno pravo građana. Ali građanin ne može da krši ni jedno pravo i da ugrožava druge, a da nema reperkusiju, je li tako? To je normalna država. Ovde su to improvizacije. Jednog dana može ovo, sutra nemam vremena. Dakle, je li teško pronaći vlasnika bagera? Pa 5 minuta za bilo kog policajca. Bagerista iz Leštana. 5 minuta potrage, znam ko je. Pa gde je informacija 5 dana da je on uhapšen, priveden, saslušan, određen pritvor? Kako ste kvalifikovali njegovo delo? Kao pokušaj ubistva, mora u pritvor. Gde je tužilac? A šta ćemo da ćutimo na tu temu dokle? Znači, svaki sistem pada na malim preponama. Svaki sistem pada na najnižim preponama. Tu se sapliće svako ko nije kompetentan, ko nema moralni kapacitet da obavlja određenu funkciju, jer ti brineš o drugima na nekoj funkciji. Znači, sprečavaš negativne događaje, drastične, negativne, obične. Znači, ti to posao. Pa ne možeš da budeš nezainteresovani policajac. Moraš da budeš angažovani policajac. To je težak posao. Zato mora se radi bez greške. Tu nema mesta, tu nema mišjih rupa. Znači, prema svima isto. E, neki kum je vozio džip, pa izleteo, pa je slupao, pa gde je krivična prijava? E, pa 5 dana, znaš, nemaju hemijsku olovku da napišu prijavu u policiji. A, to je. E, pa tamo nemaš hemijsku olovku, ovde ne znaš ko je bagerista. E, jednog dana će ljudi da izađu na ulicu. Šta ćeš onda? Znači, ne znam koliko svaka vlast je u stanju da shvati kompleksnost fenomena kojima se bavi. Evo, mi snijamo emisiju. Juče je presečena svečana vrpca, otvoren je tvrđava Fetislam. Bio sam zgrožen. Evropska unija je dala neki tričavih 5 miliona evra da nam napravi, da nam obnovi tursku tvrđavu iz srednjeg veka. Ne znam zašto se zove Fetislam i dalje. Ali kad ste tako ljubitelji istorije, pa što vi ne podignete jedan Fetislam u predgrađu Beča, dotle je došao Sulejman, je li tako? Pa napravite Fetislam u Beču, šta ponovo pravite u Srbiji Fetislam? I predsednik je oduševljen, šeta tamo, ministarka kulture, sva srećna. I ta kič varijanta srednjovekovne tvrđave, kič varijanta napravljena kako mali Mikica zamišljao srednjovekovnu tvrđavu na osnovu par ostataka. E sad je to lepo, tesani kamen, pa je to popločano, pa tako.
A tu je napravljena jedna kič varijanta, pozornica za koncerte. I sinoć je bio prvi koncert. Pa poznata je stvar da su u 16. veku Turci u tvrđevama imali koncertne podijume i slušali simfonijsku muziku, je li tako? Pa šta ste vi nama rekonstruisali? Lažnu istoriju. Pa tvrđave na Dunavu, na desnoj oboli su bile turske za odbranu od hrišćanske vojske, ugarske. Šta sad mi obnavljamo Tursku na Dunavu? Je li vam palo na pamet to? Zašto se ta tvrđava, obnovljena kičerica, zove ponovo Fetislan? Ili vam to nije važno? Onda to ne dopire do vas. Nego neko je dao 5 miliona da se to sagradi. I neko je tih 5 uzeo? Ma nije, ma nebitno je. Pa Tanak je obraz za 5 miliona, je li tako? Dakle, u ovoj Srbiji treba moral, treba samosvest. U ovoj Srbiji treba da izraste u ovim tupsonima, kad moram da kažem, osjećanje dostojanstva, digniteta. Ne možete ništa za 5 miliona da zidate u Srbiji. Ne dam, ako se već pita tata. 5 miliona? Ne može za 5 miliona. Šta je ovo? STR tvrđava. Mnogo mi je važno da čujem šta predstavnik Evropske unije u Srbiji misli kako će to biti veliki turistički potencijal. Kevet, šta tebe briga bre za turizam u Srbiji? Znači, bulumenta zgubidana, koja tu došla, ambasadorka Nemačke u... Koji ćeš mi ti bre ovde? Ti će mi pričaš o srpskoj istoriji i krvavim ovde glavama koje su pale u ovoj istoj tvrđavi, turističkom objektu. Pa je li ima spomenik poginulima tu, iskasapljenima? Pa naravno da nema. Pa to nema veze. To je bilo u 16. veku. A sad je koncertna dvorana. E, to je Srbija danas. Sve na Teferić varijanta. Da. Milane, ja vam se još jedan put, evo naravno, zahvaljujem što ste prvo i osnovno našli vremena da dođete i da budete gost kod mene u emisiji. I ja bih vas zamolio da kada vas budem ponovo zvao za 2-3 meseca, da vidimo... 5-6, može, za 5-6, da vidimo koje je prolazno vreme, da ćete se ponovo odazvati. I umeđu vremenu, naravno, želim da nastavite svoj izuzetno uspešan rad na RAS televiziji, da imate svoj kanal. Pa, nije mi to velika preokupacija. To je jedna lepa stvar, pričam o knjigama. Jeste. Ali morao bi da se vratim kući više, da sedim i da pišem, a manje da pričam o knjigama. To mi je sad obsesivno... A znam da imate i poslije oko prevođenja i da pišete. Imam, nažalost, sam previše povukao, tako je bilo od uvek, a možda sad već u ovim godinama bi morao malo da smanjim obim angažovanja, to pokušavam, ne ide mi baš. Više sam sad za kvalitet nego za kvantitet. Videćemo. Poštovani gledalci, bila je to još jedna emisija X33 kanala, vašeg omiljenog. Molim vas da se subscribe-ujete, ako cenite i volite ovakve goste kao što je gospodin Vidojević, da udarite jedan lajkić, to ne znači svima ovde u produkciji, i naravno do sledeće emisije. Čuvajte se.